ljudi moji, pa dešte, znam da jedno čekate ono fazom da kažem sve. Slušajte ovako, braći moja, lupite like, subscribe ako želite da osvojite, to jest da dobijete, jer ćete dobiti free Fortnite account starter 5000 V-Bucksa. Obavezno svi u komentar napišite da li želite i tačno šta želite. U opisu ovog videa će biti sve, sutra izlačimo sve nagrade, vi koji koristite ovaj gore sa kod $GG u item shopu i tekako možete doći na stream i tekako dobijete free Fortnite account, tako da ne propustite priliku, znači znate kako radimo svake nedelje, za vikend dajemo Fortnite accounte, tako da dođite obavezno i pogledajte ostatak videa ako želite da saznate više. Ljubi dolar, uživajte! Slo u tebi ne spava, luža si moja navika, glava puna nemira, ja bio sam ti predigra, do cilja sredstva ne biraš. Halo, halo, čujemo se, da, tako je, da, jeste, evo sad upravo snimam video o tome, da, reći ću im hvala, lepo, pozdrav, prijatno. Brzo lajkujte ovaj video, brzo se subscribe-ajte, ako niste, brzo ostavite komentar, napišite u komentar da li želite starter pack. Napišite da li želite starter pack, da li želite 1000 V-Bucksa ili da li želite 5 Fortnite accounta. Nadam se da niste zaboravili s obzirom na situaciju šta sve radimo, nije ni čudo. Braćo moja draga lepa, kao što vidite ovde ima Instagram post u saradnji sa Glens V-Bucks, da se kažem RSLO, a ne vedem šta sam rekao i to, znate, ne fore od prošlog streama. Uradite korake, braćo, u opisu ovog videa će vam biti link ovog Instagram posta, takođe ovog videa gde trebate vi da odete i da uradite korake. Obavezno morate sve korake uraditi, pošalite meni na Instagram te korake kako bi, kad vas izvučemo, znali da ste vi to osvojili. Evo vam ga ovde video, ostavit ću ovaj video u opisu live-a, u opisu live-a imate link Instagrama. Gde su koraci i ostalo sve, ispunite i dođite obavezno dođite, braćo, na izlačenje. Ako se ne budete pojavili, ako ne budete izrazili želju, šta možda vi to želite u komentaru, ako ne budete lajkali, neće se ništa dobijete. Tako da, s obzirom na to, ljudi moji, obavezno uradite korake, ostavite neki komentar dole. I stream počinje posle ovog videa, tako da dođite na to. Najverovatnije ćemo raditi box fight, mislim sigurno, vidjet ćemo. Ali, dolar ne pije, za malo da iskipi, pijem vodu. Znači, nije rakija, brate, ono nemoj da kenjate. Moram da ga izbrkam, da čujete, slušaj. Čuješ, nije rakija, ja ne pijem alkohol, pijem samo viski. Tako da, ljudi moji dragi, ljubi dolar tamo da niko nije, mazi, pazi, buđi. I prijavite se na giveaway ako želite da osvojite nešto. Nemojte da mi iznevedite, ljudi. Vidimo se na live-u. Ćao. Obavezno intro da pogledate do kraja. Da mi zaradio par, da rekao.